Дакле, сад ще бити нещо занимливо. Желим кровне. Спремите ми кровне. То е лако. Да, да, бит ще урадено. Добър избор. Шта? Они су веќе почели да спремају. Па, тесто е спремно. И сечи ќе кровне посебним калупом. 3 комада ќе бити доволно. Време е да угреем тигањ. Најважније е да нарихтам температуру. Треба сипати што више уља. Аха, изгледа лако. Хоп! Томе, немој да добијем инфаркт због тебе. Смири се, све е под контролом. Упс! Шта иде дале? Уље, тачно. Мислим да ће оволико бити доволно. Сад чекамо док се угрее. Шта, ви већ пржите? Па добро, онда ћу ја ставити. 1, 2, 3. Ја, ужас! Уље прскају и једа се. Томе, зашто си га тако много насо? Треба да спашавам своју кровне. Какав ужас! Изгледа да је нешто кренуло наопако. Моје кровне су покварене. Ово је неуспех. Немој бити тужан, драги мој. Тешко с вама. А моје кровне су скоро готове. Украсит ћу је. И сечи ће овде. Аха. Човек једе очима. Зато је изглед најважнији. Све мора бити лепо. Белисимо. Да, да, веома добро. Али моје кровне ће свеједно бити најболје, чак и без украса. Свака вам част. А ја смислио сам. Треба ми мало сира. Супер. И сипат ћу га у калуп за кровне. А за украс ћу узети свој омилјени читос. Мало рада чекићем. Овако. Јел он уопште зна шта је кровна? То. Искористит ћу ово као украс. Одлично. Требало би да испадне лепо. Али нешто недостаје. О, бако, могу ли да ти узмем ово? Па добро, узми. Хвала. Тигалј могу да бацим, а шпора ће ми требати. Дали ми треба фолија? Дакле, умотат ћу своје кровне са сиром и ставит ћу на шпорет. Сад треба само мало сачекати. То је то. Завршио сам. Може да се служи. Šta je tamo kod vas? Wow, kako su sjajni i tako različiti. Počet ću od ovi. Wow, izgleda ukusno. Unutra još ima i fil. Ovo je stvarno ukusno. A šta je ovdje? Simpatični su. Probat ću. Šta je ovo obična krofna? Nije nešto. A ovo šta je? Wow. A ovo je sirna krofna? To je nevjerovatno. Ali ipak slatko voli miša. Šefe, ti si pobedila? Da, da, znala sam. Pa sljedeći je sandvič. Nema problema. E pa ne, nećeš me zobići. A pa to znam. Ali napravit ću slatki sandvič. Biće mi potrebno malo nutele. Namazat ću ovako. Готово. А дали ми је потребан? Маншмеллоу, да. Идеално. И наравно, чоколада, где без ње? А још ћу додати шарене гумене бомбоне. Много их волим. И нећу заборавити на сос. Biće veoma slatko. Svaka mi čast. I još samo da dodam pucke tebe bombone. I to je to. Kakav košmar? Koliko šećera? Ja ću napraviti najobičniji sandvič.
Malo salame, sira. I ostaje samo malo sve ovo da započim. Awesome! Odlično. Ok. Okrećem na drugu stranu. I gotovo. Bože, nikakva kreativnosti. Dakle, hleb treba dobro ispržiti. Predivno. List salate. Paradajz. A sada, sendviči bez mesa. Šta je to? Moj tajni sastojak. Puževi na francuski način. Kakav užas. Treba da skinem školjku sa njih. Povratit ću. Uj. Nikada ovo neću razumeti. Kakav košmar. I još i nekakve školjke. Strašno. Ma nemate vi pojma. Fuj, to je odvratno. To se zove visoka kuhinja. Ali nešto nedostaje. Tačno, sir d'or bleu. Idealno se slaže sa morskim proizvodima. Jao, ne mogu više ovo da gledam. Bako, šta ti je? Eto, gotovo je. Strašno. Pa, jeste spremni? Wow, cool sandviči. Počeću od ovoga. Joj, šta je ovo? Fuj. Kakva gadost. Užas. Oh no! Ovaj sandvič izgleda mnogo bolje. Probat ću ga. Obožavam slatko. Dobro, i poslednji. Jao, kako ukusno. Jednostavno predivno. Bako, bravo. Čestitam. To. Pa šta je dalje? Sada želim Cezar salatu. Cool. Pa napokon. A šta je to? Hajde da počnemo. Seći paradajz je teže nego što se čini. Pa šta je ovo? Pazi se, paradajz. Sad ću te srediti. Ej, šta to radiš? Pazi, mladiću. To je tako lako. Gledaj. Jedan, dva. Ništa teško. Završila sam. Dodajem to kaliskama salate. I naravno, treba piletina. Što više. Super. Odlična salata. Joj, ovi diletanti. Imam ideju. Malo sveže rukule. I tajnu smesu. Sve to stavljam u blender. I dobro mešam. Uključujem. Odlično. Al se hvali. Sad mi treba šerpa. Sipat ću u nju svu tečnost. Šta ona uopšte radi? Nemam pojma. Čudne. Veliki špric i slamka. I dešava se magija. Kobasica sa pomoću molekularne kuhinje. Dodat ću liske salate. Paradajz. I naravno, piletinu. Ovoliko će biti taman. Malo tost hleba. I naravno, sira. To je to, završila sam. Tačno, umalo da zaboravim. Treba da narendam malo sira. Hej, šta se dešava? Seći povrće, tako zanimljivo. Jau, opet mi ništa ne ide. Čekajte, znam. Imam cool žvaku. Koristit ću nju umjesto liska salate. Ok. Baš lepo ispada. Ukrasit ću jelo žele očima. Awesome! Dodat ću manžmelov.
I gumene crve. To je to, napravio sam slatku salatu. Ti nemaš pojma. Draga moja, spremni smo. Pa da vidimo, počet će od ovoga. Jao, šta je ovo? Jao, fuj! Užasno! Definitivno ne. Šta imam ovdje? Pa da, salata, ništa posebno. A ovdje je nešto zanimljivo. To je već veoma ukusno. Ovo je očigledno pobednik. To da, pobeda. Sad će biti nešto zanimljivo. Hej, bako, ne spavaj. Jao da, tu sam. Evo prvog zadatka, američki palačinci. Pa zašto sedite? Počnite. Najbolja sam u tome. Neću gubiti vreme. Moja unuka je mnogo gladna. Uključujem šporet. Uzimam kutlaču. Sipam testo. I pečem. Vrlo jednostavno. A evo je prve palačinke za moju unuku. Ajoj, vi nemate fantazije. Ja ću napraviti originalne palačinke za svoju sestru. Sigurno će joj se svidjeti moja ideja. Sipam. A sad dodajem malo boje. I još kap. Da, sad treba dobro promješati. Odlično, izgleda super. Sad mogu sipati na tiganj. Mislim da je palačinka spremna. Brzo na tanir dok nije izgorela. Napravit ću palačinke svih boje duge. Ukrasit ću palačinke maslacem i javorovim sirupom. Super! Kako su lepe! Oduševljen sam! Dodat ću još mančmelu i sigurno ću pobediti. Prelepo. Svaka mi čast. I na kraju ću dodati malo šarenih konfeta. To je to. Bravo za mene. Deca ne smeju jesti puno slatkog, tako da ću ja svoje jelo ukrasiti poširanim jajetom. Uzimam šerpu s vodom i stavljam je na šporet. Obavezno pravim vrtlog u vodi i sipam jaje. Ništa teško. Dodat ću malo šunke i salate. Moje jelo je skoro spremno. Pažljivo vadim jaje i stavljam ga na vrh. Još samo da pospem to peršunom i to je to. Ponosna sam na sebe. Fuj, odvratno. Jeste li završili? Sad ću da probam. Wow, svi izgledaju baš lepo. Probat ću prvo ove. Baš su ukusne. Oduševljena sam. Wow, ove su tako lepe. I mnogo ukusne. A šta je ovdje? Jao, fuj! Kakav užas! Ne, neću ni da probam to. Pobedile su šarene palačinke. Mnogo su dobre. To znao sam. A sad želim picu. O, da. Spremit ću je. Dobar izbor. Za početak ću iseći komad testa. Uzet ću paradajz pastu i namazat ću je na testo. Treba sve raditi polako. Dobro je što uvijek imam četkicu kod sebe. Sa njom sve ide mnogo brže. A sad treba narendati sir. Biće mnogo ukusno. I na kraju dodajem kobasicu peperoni. Pizza je skoro spremna. Šta to radiš? Ups. Ups. Jao, kako si smotan. Propala je moja pizza.
Šta? Je li to za mene? Hvala vam puno. Imam ideju. Napravit ću slatku picu i bit će najbolja. Umjesto sosa stavit ću marshmallow. Pica će biti mnogo dobra. Šta je to? O, Skittles. To mi treba. Koristit ću ga za punjenje. Savršene. Moram i ja smisliti nešto neobično. Da, imam ideju. Obojit ću svoju picu u crno. Dodat ću malo boje. To je to. Testo za moju crnu picu je spremno. Sad treba ravnomerno namazati paradajz pastu. Da, skoro sam završila. I naravno, treba sir. Ne treba ga štediti. Preostalo je samo dodati punjenje. Odlučila sam da stavim morske plodove. Divno! Naši kuvari su već spremni da stave svoje pice u rernu. To je to. A vruća pica se može servirati. O ne, šta se desilo sa mojom picom? Uništene. A moje pice je u redu. Kakav prijatan miris. Vreme je da probam. Kakva je to čudna pica? Zašto je crna? I zašto ima školjke? Uj! Wow, ova pica je baš lepa. Probat ću je. Čudna je, ali može da prođe. Šta je sljedeće? To je moja omiljena pica pepperoni. Baš je ukusna. Da, pobedila je ova pica. Hvala, unuko. Prijatno ti. Sad želim sladoled. Napravit ću za svoju unuku najukusniji sladoled. I naravno, dodat ću mu tortu. Već zamišljam kako će se joj dopasti moj desert. Najvažnije je sitno iseckati svaki komad. Uzimam lopaticu i počinjem da meljem tortu. Šta je to? Zašto sam sva u korama? Mladiću, šta to radiš? Izvinjavam se, malo sam se zaneo. Šta može biti lakše od sladoleda? Napravit ću najbolji sladoled. Da, savršno. Međutim, kao i uvek. Vreme je dodati ukras. Narendat ću malo kore od limuna. I naravno, stavit ću listić mente. A sad, moj tajni sastojak. Dodat ću vodu koja se puši. To je prelepo. Opet je izmislila neki gluposti i raduj se. Treba kuvati s ljubavlju. Samo tako će jelo postati ukusno. Jao, izgleda da nešto nije u redu. Jao, ova moderna jela me nerviraju. Skoro je gotovo. Ostaje da sipam svoju omiljenu sirup i mogu služiti unuku. To je to. Lepota. Da, sladoled je spreman. Sad ga treba staviti u posudu i ukrasiti. Odlično mi ide. I obavezno treba šlag. Sestra ga obožava. Za dekoraciju ću uzeti Skittles. Ove bombone su mnogo lepe. Stavit ću još malo Oreo kolača i slatke slamke. To je to. Nešto nedostaje. Da, čokoladni sirup. Mogu li da uzme malo? Odlično. Završni dodir. Gotovo.
I've got it. Da li ste spremni da pokažete svoj sladoled? Onda hajde. Odakle da počnem? Wow, koliko svega ima ovde. To je najlepši sladoled u mom životu. Mnogo ukusno. A šta je ovde? Što? Zašto je na njemu liska? Ovaj sladoled je baš čudan. U redu, probat ću ga. Fuj, odvratno. Ne želim to jesti. Probat ću još jedan. Nije loše. Ali ovaj sladoled pobeđuje. 100%. Da, pobedio sam. Jede mi se ovakav medenjak. Neka bude lep i sladak. Hajde, krenite. To nije teško za mene. O da, uradit ću to. Dakle, treba mi ovo i ovo. Deda, pogledaj. Što već? Spreman sam. O, dakle, da počnem. Dakle, počinjem da spremam svoje jelo. Treba mi med. Zagreću ga. Tako je bolje. Naravno, treba dodati šećer. I cimet. Tako će biti još slađi i ukusnije. Sve ću sipati u šerpu i promešati. Napravila sam odlično testo za medenjake. Moram isključiti. Još malo sa stojeka. Ulje. E, sad je sigurno dobro. Okay. Ali, nedostaje jaja. Mislim da će dva biti dovoljno. Tako je. A sada, brašno. Sipat ću ga pravo u šerpu. Sad sve to mešam. Da, to će biti odlično jelo. A šta ovi amateri rade? Zanimljivo. Ja počinjam. Treba mi mikser. Jau, sva sam u brašnu. Kako se to dogodilo? Treba sve raditi polako. Uzet ću dasku i papir. I sad ću razvaljati testo. Svaka mi čast. Napravila sam odlično testo. Razvaljat ću ga ovom oklagijom. I stavit ću još jedan papir gore. Testo mora biti ravno. Skoro sam završila. Ostalo još malo. Sad mi treba kalup. Moje medenjake će biti u obliku malih čoveka. Napravila sam divne medenjake. To je to. Sad ih treba samo staviti na pleh i ispeći. Sad ću to uraditi. A gde je rerna? O, već je zagrejena. Stavit ću dole. Gotovo, idem da odmaram. Završila sam. A šta je kod vas, deda? To je moje testo. Divno je. Šta ide dalje? Tačno, uzet ću ove alate. Treba će mi. A još mi trebaju markeri u boji. Sad ću. Joj, kakav oštar. Kakav sam baksuz. Jadni deda. Ako duvati, bit će lakše. Gotovo, prošlo je. A ti mi trebaš, evo zašta. Napravit ću takav krug i ocrtat ću ga crnom bojom. Ovako da se bolje vidi. Sad treba izmeriti to s lenjirom. Ovo je detalj za moj medenjak. I još malo. Napravit ću genijalan geometrijski medenjak. Sad ću sve to odvojiti lopaticom. Prvo jedan detalj, onda drugi. Pažljivo ću sve iseći i ne smem zaboraviti na kruk. To će izgledati mnogo dobro. Skidam višak. Šta će mi to? Sad ću sve to staviti na pleh i ispeći odvojeno. Idem ja. U rerni se već nešto peče, ali nema veze. Ima dovoljno mesta iza mene. Svaka mi čast. Ja sam napravila kuglice od testa. Sve je spremno. A sad ću obojiti ih. Napravit ću testo različitih boja.
Prvo je narandžasta, a neka bude ovaj. Sada stale boje, ovde treba crvena. Hej, izlazi. Šta je bilo? Ups, šta sam uradila? Svo lice mi je u boji. Što sam tako smotana? O, ko je to? Neko crveno čudovište. To je obična boja, sad ću sve obrisati. A vidi. Lili, jesi li to ti? Da, jesi li me sad prepoznao? Jesam. E, sad malo crvene boje. Tako je bolje. Sad ću napraviti kobasicu od zelenog komada testa. Uzet ću sve. Imaću dugu od medenjaka. Biće lepa i veoma ukusna. Sad ću formirati ceo obojeni komad testa. Dobro mi ide. Treba ga podeliti. Napravit ću nekoliko lepih okruglih medenjaka. I još jedan. Sve će biti različiti. Odlično je ispalo, ali nedostaje malo sjaja. O, da. To je neka magija. O, baš lepo. Stavit ću to sve na pleh. Idem da zagrejem svoje divne medenjake. Sad ću staviti u rernu. Eto, ostalo je malo sačekati. Awesome! Mislim da su moje medenjake već spremne. Idem da vidim. Da, spremni su. Kakva lepota. Kakav miris. Sad ih treba ukrasiti. Nacrtat ću slatke face. Odlično. Sviđa mi se. Ja sam najbolja. A ja sam napravio medenjak budućnosti. Ostaje da stavim poklopac. To je to. Medenjak rakete je spreman. Malo slatkiša neće škoditi jer moram napraviti lep prozor. Sad možemo ići u svemir. Kakav miris. Jau, kako vruće. Ali mnogo ukusno. Awesome! Završili smo. O, kako je sve lepo. Svaka čast. Probat ću prvo ovog džumbirka. Smešan je. Kako hrska. Super. Mnogo lep. A sad ću probati ovu raketu. Oho, leti. A kakav je ukus? Pa, nije nešto. Moglo je biti bolje. Jao, ovi kolači izgledaju ekstra. Mnogo mi se sviđaju. Jedva čekam da probam. Baš su mekani. A nisu loši. Koje jelo izabrati? Znam. Napravit ću izbor zatvorenih očiju. Evo pobednika. Poješću još malo. To, baš mi je drago što si mene izabrala. Bravo. Jede mi se pasta. Ali spremite nešto zanimljivo. Hoću, draga. Šta sedite? Vreme je krenulo. Iznenadit ću te. Ne znam da spremam pastu. U školi sam najbolje znao hemiju. Spreman sam. Spremit ću jelo uz pomoć brenera. Treba ugasiti šibicu. Joj, vruće. Moj prsti. Sad ću uzeti ovu epruvetu i zagrijeti njen sadržaj. Treba još nešto uraditi. Tako je. Zašto to radim? Umočit ću ovo ovde i napunit ću ceo špric zelenom bojom. Da, moja pasta će biti u boji. Sada to treba ohladiti. Da, i stavljam na tanjir. Odlično, svaka mi čast. Za sad sve ide kako treba. Doviđenja. A sada plava boja. O, da. A ja ću početi da radim sa kupusom. Lep, crven. Neću praviti pastu od kupusa, ali imam svoje kuvarske tajne. Treba ga staviti u šerpu. Napravit ću veoma neobičnu i ukusnu pastu. Ali da bih to uradila, moj crveni kupus mora da se skuva. Šta se tamo dešava? Moj plavi rezanac je spreman. Veoma lep i ukusan.
Dakle, ti mi više ne trebaš. Sad žuto. Šta ja da radim? Pa znam, uzet ću čašu i sipat ću u nju ove smešne rezance. Sipat ću što više. Napunit ću celu šolju. A sad mi treba čajnik. Sipat ću vodu ovako. A sad ću to staviti u mikrotalasnu na kratko. Treba sačekati samo nekoliko minuta. To je to, skoro sam završila. Šta? Tako jednostavno. A šta je kod tebe? Kupus je spreman. Odradio je svoje. Sad ću ga izvaditi. E, sad ću uzeti belu pastu i obojiti je. Zanima vas kako? Naravno, uz pomoć soka od kupusa koji sam kuvala. Sad će pasta promeniti boju, a vidjet ćete. To je to, može se vaditi. Neverovatna boja. Upravo takvu sam htjela. Svaka mi čast. Moja lepa plava pasta je skoro spremna. Ali to nije sve. Treba mi limun. Iseći ću limun na pola i iscedit ću sok. Wow, dobila sam roze boju. Tako sam ih htjela. Sad ću dodati malo konfeta za ukras. O, da. Izgleda divno. Ovo će biti pasta za jednoroge. Stavit ću ovu figuricu. To je to. Moje jelo je spremno. Kako je to moguće? Prvi put vidim to. Pa nemate vi pojma. O, moje jelo je također spremno. Servirat ću ga na tanjiru i narendat ću malo sira gore. Ups, sva sam se isprljala u tom prahu. Okay. Dobro, nema veze. Moje jelo izgleda odlično. Ali to nije sve. Treba mi još boje u prahu. Pitam se kakav miris ima. Pa šta je to bre? Zašto stalno kijam? Treba to sipati na pastu. Žuta je spremna. Jao, tako si smešna. Sva si u šarenim mrljama. To nije smešno. Deda, ne ometaj me. Još nisam završila. Moram promešati svoje jelo. O, da, sviđa mi se. Završio sam. Oj, Visto, možeš probati. Sva jele izgledaju predobro, ali prvo ću probati ovu pastu. Ukusno. Super, sviđa mi se. Cool. Drago mi je što ti se dopalo. Amen. O, kakva je to pasta za jednoroge? Probat ću. Zanimljiv ukus. Sviđa mi se. Bravo. Okay. Znala sam da će ti se dopasti. A šta je ovo? O, kako se razvlači. Lijepo. Baš volim sir. Jelo je odlično, svaka čast. Dakle, šta da izaberem? Ovo jelo je najbolje. Jesam li ja po